Tarısima Bulgar'a da izleyicim olabilir. Namaz Bulgar'a. Meni zbog malog ljubavi. Pičko jedna, ti meni zbog malog. To je jedna. Malog, lobno jedna. A kako nam treba, brate? Maraš, nemoj, molim te, jebote. Ajde, ne trebaš da više. Ma ne, ako me izbaciš napolje, mrtav sam čoveče. A boli me kurac. Ma ne možeš to da mi radiš, čoveče. Trebalo je da te ubijem onda, mamu ti jebem, još onda sam trebao da te ubijem. Ništa se od ovog ne bi desilo. Duguješ mi, jebote. Ma ne dugujem ti ništa, mamu ti jebem. Ja sam zbog svojih sranja robio i sve izgubio. Ti nisi ništa. A vreme... Molim ti! Ma šta misliš? Ako prodate Stupara, da ste sigurni, a? Da ste sigurni, niko nije siguran! Napolje. Hoću policiju. A zovi policiju, bre, ja sam policija, izlazi napolje. Misliš da će se upecaju, a? Mislim da hoće. Hoće da završe sa Stuparom to što su započeli. Brate, ako ovo upali, onda su Bugari budale, jebeš mi. A mi kao nismo, smo dozvolili da sjebe ko kako stigne. Mi smo mi dozvolili, ja sam dozvolili. Ajde, seri, bre! Šta je, nisi imao love, pa si počeo da diluješ? Ja sam kriv, bre, ja sam sjebao sve! Vi si upravo, kad je dete retard, a roditelj je kriv. Evo ga, mali Maša, nešto. Nema ih, otišli su. Ko je na zadnju kapiju? Kim. Ide recimo da napravi krug da dođe na glavnu kapiju, ti ga tamo čekaj. Moramo budemo sigurni. Pažem. Hoću da budemo spremni da krenemo u roku od 3 minuta. Care, idi po redu. Budite spremni da izađete čim vas pozovem. Jel vidiš da je s autoplacem vredelo ovaj čitav posao? Naučio si da vodiš firmu. Ako ti treba ti firma propadne, slobodno je daj meni u ruki. Ajde, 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 ajde. Idemo, ajdemo. Pedero, maturi.
Velja, ti me sačekaj ovdje, sad ću ja doći. Evo ti ključ. I ne morate zateknem kod kuće kad se vratim. Ako se vratim. Idemo. Sačka, upadimo ovaj pojavu. Idemo svako svojim putem i bez zaustavljanja. Nalazimo se tamo tačno za sat vremena. Ko ne dođe za sat vremena, računamo da nije ni došao. Je li jasno? Jasno, jasno. Ajmo! Ajmo! Super izgleda bio u pravu, Dimitar mora da ide. Završio je tu kombinaciju sa Bolivijom i sad i više nije potreban. Da. A šta ti misliš, zašto su oni dovlačili toliki kokain? Pa zbog Crnogoraca, jel je? Karte su se izmešale, znaš. Bugari su ispali, a Crnogorci su u šemi sa crvenim, inače ne bi smeli toliko se kući. Ti stvarno veruješ da taj crveni postoji? Ti misliš da stupa, može ovo da vodi sam. Znači da roknemo Dimitra? Da ga roknemo. Ali slabi smo li do toga? Da. Care, pa niko nije postao ubica dok nije počeo da ubija. Vjera mi na reči. Kazmaj me! Kazmaj me! Kazmaj me! U redu. Verujem ti. Ne znaš da je kokain. Kaži mi onda gde da nađem tvog šefa. Pa da završimo s ovim, da se više ne mučimo ni ti, ni ja. Da. Siguran si. Samo mi daj adresu i ovo će se završiti. Nemoj! Adresa? Gdje da ga nađem? Nemoj! Sabuj pedala. Pedi urce. Nemoj! Nemoj! Ajdi kaj! Adresa? Srveni! Nemoj! Gdje da ga nađem? Reci mi i ovo će se završiti. Nemoj! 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 Sjedite. Ima li vrućine? Znači, što bi ja trebalo da povjerujem? Da vi u stvari ne znate gdje je kokain, da nemate s Bugarinom ništa,
da hoćete da ga se riješite i da pritom mene nećete da zajebete, a? Zaboravio si još jednu stvar. Ako se kamion pojavi, to što je u kamionu podelit ćemo s tobom. A jeste. Jeste, bit će da sam to zaboravio zato što ja vjerujem da je ta roba moja, kao što jeste. Kako tvoja? Ne, kako tvoja? I mi smo bili unutra. Kad njega ne bude, ostajemo mi i ti. Mali ste vi krokodili za ovu moju baru. Jesi siguran da je bara tvoja? Pa čija je, oči moje? Pa ne znam kako ti kažem. Nešto mi se ova bara crveni. Okle, vi znate za njega? Pa znamo, jebi ga. A voljeli bismo i da ga upoznamo. Red bi bio se upoznamo kad već toliko radimo za njega. Dobro. Ajde, vidjet ću da vi to završi. Samo da znate, nije on druželjubiv čovjek. Dobro, a za Dimitra hoćeš nam pomoći? Hoću. Riješit ću vam i to. Ali prvo ja moram da provjerim da vi mene nešto ne radite. Da mi ne spremate neku igranku, a? Ne ti dovoljno to što sam o ženu vidim, a? Koja žena? Ja, pušti žena. Znaš da ima ljudi što bi para dali da se riješe žena? Slušaj, Vajo, nema nas dovoljno. Mali smo, kao što ti kažeš, ili eto, koji ćeš, pičke smo. Ali pojente isti. Dimitar mora da ide. A kad se to desi, mi nastavimo da radimo posao kao što smo radili sa njim. Taksirati. A vrlo dobro znaš da smo svaku pošiljku prebacili preko granice bez problema. Što jes, jes. Kako bi ono spart? Hrana za svinje, a? Ajmo odavde, ne mogu više slušam. Puj mi kurac ovdje, ovdje me sere da me dobro, zajebao. Dobro, dobro, ajde, care, jedan, što je ta priča sad, brate mili? Šalimo se malo. Vidiš da je vrućina. A ej, vrućina je. Brat brata striko zove. Evo, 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 evo. Pristajem. Ali prije toga moram da znam koliki je. Što ti ne znaš koliki ti je, ne znaš? Ne, no, moram da znam koliki je moj dio. Kad mi već široko nudite da uđem u posao sa Bolivijom, a? Pa za ne si rekao da je taj posao tvoj? A okle moj, a? Ja i ne znam gdje je rob. No rekao, ako je vi slučajno nađete, pa makar nešto da opepelim, a? Pola, pola. Vidjeli maloga kako je došao spre, a krk, pola, pola. Pola, pola. I za Dimitra ti javljamo gdje i kad, kad saznam. Javite. Co ti je? Pristao 50-50. A kako što, moj dobri Sparta, vidi. Pola ću im uzeti odmah, a pola kad ih sve poubije. Razumiješ? A možda to i Dimitar učini mjesto nas? Vaše uloge, molim. Pa da mi ne glibamo ruke, a? Kralj. Ovo je dogovor. Savajam, nije smio se dogoditi mi. Sjebat će nas prvom priliku. A onda ćemo se potrudimo da mu se ne ukaže. Šta se posenavaš ti, bre? Šta ti tripuješ, bre? Slušaj me, care. Ti si meni uvijek bio ko Ćale. Možda si mi bio više Ćale nego Lazar. I to će uvijek tako da bude. A sad mora da uradimo onako kako ja kažem. Dakle, da vratimo vreme. Da ispravimo greške. To ne može. Nema nas. A nema ni napred ako nas pobio pogovore.
Šta se smeješ? Milo mi, bre, zato se smijem. Gledam te i milo mi. Poraslo, dete. Da sam ostavila se. Gdje je muž? Pa moj muž je umro još pre 7 godina. Izvinite, gospođe. Care, otkud ti? A, si me prepoznao, nisi me zaboravio. Šta hoćeš? Želeo sam se da ti čujem glasa, da vidim si u Romingu ili si još uvijek u našem prelepom Beogradu. Vidim, lepo si raspoložen, kao da si jedva čekao da ostaneš bez žene. Znaš šta, Dimitre, bez žene ima koliko hoćeš, znaš. Kažu da idete 7 na jednog muškarca. Ali ima nešto što se teško nađe, znaš. Šta? Kamion pun kokaina. Si tu? E, pa zato sam raspoložen i zato te zovem. Ubiću te. Vidim. Nema potrebe za teškim rečima, mislim, jel? A to ćeš ti da uzmeš ovaj kamion ili nećeš? Gde? Kad? Pa kad hoćeš, evo. Gde hoćeš, evo, možeš ovde tu u firmi, u tvojoj firmi, jel? Ti misliš da sam ja budala? Robu ćeš da vratiš kad budem rekao. Da ja izaberem. Znaš šta, Dimitre? Ni ja nisam budala. Zato što nisi, zato ćeš i da uradiš šta ti kažem. Ili ću prvo da ubijem sve te što i plaćaš da te štite. Onda ću da ti ubijem onu nadrugiranu govnu što ti je sin. Onda i onu njegovu malu guvance. Gde si ga ono beše sklonilo? Kako se vika? Maja beše? A na kraju ima i tebe da ubijem. A znaš zašto zadnik? Zato što hoću da te pustim prvo sve da ih sahraniš. Dobićeš poruku gde i kada dovezeš kamion. Parkiraš i odiš. Samo to. Vreme je da je priključujem sve.
А стоката? До вечера. Била е при него през цялото време. Търтолейно. Ще си платиш, щом вземем стоката. Ще се събере с жена си, нали разбираш? След това приключваме с Сърбия. Взимаме камиона и заминаваме. Синът ми остана тук. Иска би и с мен да се случи. Чекамо. Дирекција за имовину расписала јавни оглас за продају непокретности број 75/2019, објављен у дневном листу Светло, земљишта и објеката на адреси Савски трг 1, постојећих на катастарској парцели 36/3. На адресу дирекције пристигле су 4 понуде, чијем ће отварању приступити комисија образована решењем директора дирекције. Имовина је у правим рукама. Само напред. Све најбоље. Пријатно. Престанка почне изградња. А чим се потпише уговор, крећемо се изградњом, тако да ето то. Da li ste očekivali? Realno, nadali smo se i vrlo smo srećni. Centoani. Che vivi cento anni. Dillo a lui. Pedestro. Šta kažem, brate? Kevin. Ne omogući joj ti nema šta da kažeš. Ne, imam, brate, šta kažem. Meni se uopšte ne sviđa, kapiraš? Ali ako ti kažeš da je ovo jedino rešenje, onda je meni to dovoljno, kurac. A jasno ti je da odvaja nema ništa. A, verovatno. A, sigurno. Te pizdurine će da dođu u kolešinari na kraju, kad sve bude bilo gotovo. Pa ja i ne očekujem da se pojave. Samo hoću da iskinem s kurca nekoliko dana, da ne moramo se tučemo na dva fronta. Ti sigurno mi to možemo. Pogledaj kakva bedna grupa ljudi je. Pogledaj, jedan propali automehaničar. Kako propali careš? Ja sam još plant, imam vremena za mene. Jedan ludak. A, ne... Par bitangi koje nisu htjela da uče školu i neće da rade 8 do 4 za minimalac. Hvala, care. I mi tebe volimo. Jedan... Vrhunski jebač. Evo, vrhunski retard. Koga su ispustili na glavu kad se rodio. I jedan... Zini, je ovo što ne znam ko si ti? Ja sam sine. Sine, ja i dalje ne znam ko si ti. Mislim, ma nema veze. I jedan izakani deda, jeli, koji možda vam bude od koristi samo ako me strefi srčka pa se neko saplete od mene od njih. I jedan naivni, bivši preduzetnik koji je mislio da možda postane neko drugi kad on to odluči. Oko. Ja te sada ozbiljno pitam ponovo, jesi ti siguran da mi ovo možemo da uradimo?
Pa jebi ga sad, posle ovog tog palamuđenja, nisam siguran da možemo pertla vežemo. Sad ne, mora malo poradiš na toj inspirativnoj govoranci. Ovo ništa nije valjalo, Kevin. Svestan si treba ljude da naložiš, a ne da ih ubiješ u pojem. Nemo sam vremena za to. Momci, znate šta treba radimo? Ajmo! Ajmo! Najposle. Kako procediramo? Rastvori, izmiri i prepaketiraj. Trgva me što mu priključiš. A cara? Nisam mu zabravio. Što mu stavim nekoliko paketa. Ako se bili dostatočno dobri za žena, možete bada ti za neko. Hvala. Zimi si, ne se pritisnjaj. Čak i oko. Bojko, kakvo stava? Ne, tva koja tu treba. Braseta. Pronazam braseta. Care. Prebani. Majka mu deva! Prebani! To zate šefa!
Maras? Ti si? Dođi da vidiš. Znaš šta se dešava na polju? Znam! Znaš? Šta? A populacija Bugara se smanjuje, jebi ga. Neće vam pasti na pamet da dolazite ovamo više ni za novu godinu. Što si toliko u meni ubazan, Marac? Care! Ostani unutra! Ostani unutra! Zajebali ste me, priznajem! To je Maroševa ideja, tu je on negde. Možda mu čestitaš, izađi slobodno. Neka, neka! Drugi put! Neće biti drugog puta, Dimitre. Kako da rešimo ovo? Kako da rešimo? Ti vrlo dobro znaš da ima samo jedan način. Trbaj. Ajde, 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 brate. Bep, ga je Nemac napravio, mamu mu jedan. Jer vidio neko Dimitra? Jesi vidio Dimitra? Ne. Eno ga beži. Idi ka kapi.
Da će sad sve ovo na čisto. Imamo mi jednu ženu, da, dolazi u Trkom. Mogu nju da pitam.